Ljudi moji, samo da vam kažem da smo Impe i ja danas live na njegovom Trovo kanalu u 5 sati, imate link dole prvi u deskripciji. Braćo, slušajte me sad ovako, odmah na početku zahtijevam da svi lajkujete ovaj video zato što će da bude jedan od najjačih Minecraft videa na Balkanu. Impe, ne daj mi lagat, ne daj mi lagat, buraz moj. Pa ljudi, ljudi moji, slušajte me, idemo na ovom klipu 25.000 lajkova, svi lupite taj subscribe i upalite to zvonce. A sad šta mi danas Impe radimo, šta danas radimo, pa neki su od vas već vidjeli po tamnil. Pitati konju jedan šta... Alo, slušao, ne znam, Buraz, vidiš da je se šlogirala, ukratko im padine, slušaj me, Burazer moj, ti si čuo za zmaja, jel tako? U end odiješ, ubiješ zmaja, jes čuo? E, jes ikad čuo za end kokošku? End kokošku koja je 10 puta jača od zmaja, Buraz. Prima, kakva kokoška, jesi ti normalan čovjek? Šta kakva kokoška, budaletno dođe vam. Kokoška je jača od 10 puta zmaja. Halo, nije, end kokoška, budalo, end kokoška, jes čovjek lud, majko moja mila. End kokoška, dođe ovamo im padine. Ljudi moji, u ovom ovdje čestu imamo tajni recept za end kokošku. Pogledajte ovo ljudi. Znači, halo. Čekaj, šta, šta je, šta je budalo? Palite like na ovaj video, idemo 25.000 lajkova. Pa rekao sam. Slušajte me, nekad na tu reklamicu kad vam... Ja, kliknite, kliknite, braćo moje, ajmo dalje Impadine, ajmo dalje Buraz. Uglavnom, znači Impe, otvoriš čest i vidiš šta sve... Halo, halo, vidi kretin. Aj, majko, maja mila. Dobro, dobro, pa ovi vamo, znači ovi stvari, ovaj bow, mač, strijele, gold apple i to, razumijem. E, slušaj, jes to bacio jaje? Jes to bacio jaje? Ja sam što? Pa ti si majmun, nisi smio to da radiš, majmune ona jedan. Slušaj im padine, uzmi sve ovi, u stvari uzmi ti ovaj dijamant, tebi, uzmi ovaj dijamant. Jesi uzo? Čekaj da ga preradim. Jesi uzo dijamant, budalo? Jesam. Dobro, dođi va, nemoj, vidi kretina. Preradio, bogat preradio, ljudi moji, pa ja ću pobdal s ovim majmunom. Ja ću pobdal, dođi ovam, uzmi sad ovu drvu, ajde. Uzmi, uzmi fino, pa napravi sad crafting table, konjino jedna. Ja ljudi moji, jes čovjek međe. Nikakav problem, što mi odmah ne kažeš, majmo. Pa šta, što ti odmah? Sjekire, tako. Ne, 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 ponovo napravi dijamantski blok konju. Konju jedan, ljudi, ova Impe ne ozbi. Opet, evo ti dijamantski, eto ti majmo. Daj vam, daj vam, gdje je dijamantski? Dobro, dođi sad ovamo Impe, dođi vam. Na prvi pogled tebi, na šta ovo liči? Platforma, ili tako? Liči mi na tako nešto, ja platforma. Ali ovo nije obična platforma, majmune jedan. Vidiš ovdje ovi ispucali kao blokove, razumiješ? Evo ti ovaj obsidijan, poredaj oko njih, znači sve te blokove. Poredaj, nemoj usred da slučajno. Sve to poredaj, bravo. E pa sad ovo Impe, pazi, stavim, imam ja jaje, sreća ti, majmun bacio ono jaje, konjima. Molim? Hajde, pa, daj, jasno. Ljudi, ovaj sprda, ljudi moji. E sad, slušaj im, padne, dođi ovamo, uzmi armor. Uzmi armor, znači i obuci armor. Obucim, padne armor, zašto pitaš ti? Malo mi šta, patke mi malo. Šta ti male, pa, Impe, ne prdi. Ljudi, Impadin prdi, to nije humano. Uzmi obuci, bravo. Od sad ovamo, Impadine. Slušaj, šta ti je konjino? Me boli konju. Imaš ti hrane, budal, imaš ti hrane, majmune. Jel budal? E, ne treba, pa imam, ja pitam za tebe konju. E, slušaj Impe, slušaj, situacija je sljedeća. Onog momenta kada bacim ovo jaje ovdje, znači na ovaj dijamantski blok, šta je sad? Evo, evo jaje, evo jaje, evo. E, slušaj, ajde uzmi i baci ga ovdje, tri. Ja to bacio. E, bježi sad, bježi Impe. Pa je ovo, šta se dešava? Pa dešava se, ne uzma jaje, budalo. Uzma jaje. Ljudi moji, pogledajte ovo, braćo moja. Znači, Impe, odmakni se, ovo će da eksplodira, buraz moj. Jaka eksplozija će da se desi. Slušaj konju, ja sam ti rekao, znači, borimo se protiv end kokoške, buraz. 10 puta je jača od zmaja. Pazi ovo, Impe. Pazi, ne smijete ubiti, Impe, dođi vam. Ljudi, pogledajte ovo. Pogledajte ovo, braćo moja, znači bit će zeznuto. Biće, ne pucaj odmah, konjino. Pa šta ne pucaj, ne upucao. Gotovi smo, gotovi smo sad. Znači Impadine, halo end kokoška, pogledaj ovo, bježi, ona je nas namirsala Impe. Ona je nas namirsala, ovo sela što je bilo, bilo je. Ne gledaj me, Impe, polako ljudi moji, da li ste vi ikada vidjeli ovakvu kokošku u Minecraftu? Ukoliko jeste, znači napišite dole u komentarima, ali vjerujem da niste. Evo Impe. Impe, pazi ovu, pazi, slušaj, gađaj, op, ne možemo je još gađat. Polako, buraz moj, vidiš da je opasna. Čekaj, dok imaš štit, ne možemo joj ništa, Impadine.
Ajde, pazi, pazi, sreća, pa imaš ti za sad. Okay. Ona mene gleda. Okej, okay, da ja odim nju da probam da ubijem Impe. Ne. Impe. Ajde, šta je ovo šori? I ovo, Impe baca Andy Aja. Impe moj, bježi, samo ti daš da ne eksplodiramo. Pa kako? Impe, moramo je ubiti, Impe. Moramo da je ubijemo nekako. Ne znam, moramo da probijemo njih ti, dođi vam. Probi. I ovo, ne. Dobro je, ima lasere. Opa. Sad je. A to, legendo. To, Impe. Opa, polako. Bježi. Oj, ne. Moram da pojedim Gold Apple, Impe. Moram da pojedim, jes živ, Impe. Uginuo sam. Ne, nema imun. Dobro je. Jel imaš keep inventory? Imam. To. Ljudi, pogledajte ovo. Impadine, polako, buras. Polako. Znači, ova kokoška je ultimativna. Gledajte koliko samo je opasna, buras. Samo je u jezikova iluzija. Izgleda, op, paz, Impe. Paz, sprema novi napad, Impe. Sprema novi napad, 100%, brat. Kako će nas sad napasti? Sad ćeš da vidiš, mislim, ne znam, nije, ali mislim da neće biti dobro. Pazi, u jezik gađa, znaš. Gađa, bravo, u srce. Opa, pazi, Impe. Pazi, ona tebe gađa, Impe. Ona mene, jesi živ. Dobro je. Impe, ponovo jaje baca. Zaštit se, buras. Šut. Dobro je. Još malo ljudi. Impe, šta je bilo, buraz, jes dobro? Pozi mi konj, jedan gađaj majmuna. Pa znaš da sam uvijek loš u gađanju bio. Opa, tuđi vam. Ja nikad nisam da će nas kokoška moći ovako lagano ubijati. Ma Impe, buraz moj, ti nisi svjestan. Ajmo joj prić malo, Impadine. Evo još malo i mrtvoj, što nešto? Pa još malo. Ubit ćete. Impe, šta se dešava, Impe? Vrti se, moj ađo, eto. Imp, ubili smo je. Uzmaj XP. Samo uzmi, vidi koji je. Vidi ovo, životat, koliko si dobio XP-a? 12 sam dobio. I ja isto 12 komada. Rocky. Oj, roknuli smo je. Al čekaj, pisalo je da je 10 puta jača nego zmaj. Pa ne bi ja rekao baš, a? Pa jest ona jaka, mogu te reći da je baš jača nego smo mi dobro opremljeni. Pa jest, ima i to. Halo, a znaš šta mislim da je još prednost, Impe? Znaš šta mislim što smo u ovom našem svijetu? Pa kontaš da smo u endu ubila na 100%. Sigurno, ali imam ti jedan challenge. Kakav challenge? Da je možda pokušamo ubiti ovaj bez armora, a šta misliš, ako poginemo gotovo kraj. Bez armora da je ubijemo, pa jes normalan ti? Da probamo, a? Hajde buras. A vidi ovo, Impe. Pa šta je? Pa ovdje je ostalo sve ono, sam nam treba jaje jedno da bacimo. Ostalo je, samo nam jaje treba, jel ova kokoška izlegla jaje da vidimo. De vidi, halo, ima li jajeta, koliko? Ima jajeta, sad ima gore, bilo je neki kokoški, odo ja da vidim mali jaja. Hajde buraz. Ljudi, pogledajte vi koju je štetu učinila ova koka, mislim, end koka, end kokoška. Buraz moj, ovo nije dobro, Impadine, jesu to stigo? Evo jaje što nam koka daje. Ajde, bacaj. Bacaj, jel se dešava šta, Impe? Opa. Jo, evo ga, Impe. Umri, odmah. Čekaj, Impe, skidaj armor. Umri, govno, jedno vidiš. Čekaj, Impe, bježi odatle konjina. Impe, bježi. Čekaj da gađam ja, opa. Ajmo taktika, prvo se udalji. Kakva taktika? Bez armora ne smijemo biti blizu. A ne smijemo joj se približiti, znači, i jao, Impe. Ja ne imam zlatnih jabuka, Impadini. Nemam ni ja slone jedan. Ljudi, evo je, ponovo tu zlatna, znači zlatna. Jao, počela je da se pomjera, Impe, gdje si tu? Dobro je. Impe, hoćemo početi gađat. Šta radiš tu? Šta radiš? Silazi od ozgo, silazi. Pa vidi budal, siđi od ozgo, bam, pogodit će te. Nemoj, Impe. Pa bola, moramo da se ti imitujemo, nemoj ići gore, ubiti, gdje će? Gore, dođi gore da se... Pa nema, ajde, idemo gore, ljudi moji. Majmune, jedan majmunski. Misliš, a ja mislim da bi možda mogli ovako da riješimo. Gdje ćeš gore, vidi gore. Impe. One, nema šanse, nema teorije. Ma šta je ovo, kako smo poginuli, čovječe? Pa kako nas pogodi gore? Razvalila nas je, nema šanse. Impe, ubi ona mene opet. Pa to je to, pa kažem ti ja, gotovo je. Impe, dolazi ovamo, majmune. Ja bi rekao da je ova dosta jača nego ona prva, bježi iz ovog sela. Bježi iz ovog sela, kunino. Ubi nas dva put. Pa ubi nas dva put, znači, Impe, stiže nas, ne? Bježi, jebute koka, bježi jebute mrk. Istera ona nas iz sela, Impe. Ljudi moji, mi ćemo ovdje sad da stanemo, Impe, dođi ovamo. Ja se iskreno nadam. Slušajte, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to, veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, poj!